Skupština Srbije nije proglasila vanredno stanje, ali ga je na posebnoj sednici ukinula. Poslanici su se vratili u poslaničke klupe i na dnevnom redu su promjene izbornih pravila. Kakva je atmosfera u Skupštini i da li su vanredno stanje, ali i predizborna kampanja, uticali na odnose između poslanika opozicije i režima? Skandal smo imali neviđenih razmera 15. marta, kada je praktično, ja to kažem, tri fizička lica, Ana Brnabić, Maja Gojković i Aleksandar Vučić, su se sastali na nekom partijskom sastanku, odlučili da prekrše ustav, da suspenduju Narodnu skupštinu, da je zabrane da se sastane i da praktično izvrše državni udar. Ja njih namerno ih ne navodim po funkcijama, predsednik države, predsednik skupštine i predsednica vlade, jer to što su oni tad uradili nije bilo u državnom interesu, nego u partijskom interesu. Njima je bilo u interesu da se Skupština ućutka. Mi smo jedini parlament u celoj Evropi i u demokratskom svetu uopšte koji tokom epidemije COVID-a i ove krize nije radio. Član 106.4 Ustava Republike Srbije kažu da za vreme vanrednog stanja Skupština se sastaje bez poziva. Jedino su poslanici, dosta je bilo, bili svaki dan u Skupštini u tom periodu, mi smo apelovali, pozivali ostale poslanike, bez obzira da li su iz vlasti ili iz opozicije, da odbranimo instituciju Narodne skupštine. Posao Narodne skupštine je da kontroliše izvršnu vlast. Pazite, znači, ne da su otete nadležnosti Skupštini da donose nekakve uredbe o ukidanjima prava i sloboda građana, nego nam je zabranjeno da se uopšte sastanemo. Na naš taj apel odazvalo se još pet poslanika, tako da nas je ukupno bilo 8, 242 poslanika su ostali nemi. I potpuno dragovoljno su se odrekli nadležnosti Skupštine. To je skandalozno. Narod, ljudi, građani su to prepoznali, pratili su preko društvenih mreža naša obraćanja. I sad, kad se to sve 44 dana su svi ćutali, da se razumemo, mi smo zvali kompletnu opoziciju. Prvog dana, čim je proglašeno vanredno stanje, prvo lično, poruke su dobili od nas i Dragan Đilas, i Boško Obradović, i Zoran Lutovac, i Sergej Trifunović, i Vuk Jeremić. Ljudi, Ustav je prekršen, hajde da se zajedno tome odupremo. Njihov odgovor je bio, nije sad vreme da se priča o Ustavu. I onda su 44 dana svi ćutali, ne samo poslanici, ne samo opozicioni lideri, ne samo institucije svih država, oko nas u državi, Ustavni sud, Republičko javno tužilaštvo, mi smo praktično bili jedini koji smo se obraćali građanima u tom periodu krize, poslanici dosta je bilo, da bi onda 45. dan svi odjednom počeli da pričaju o odbrani Ustava, da je Ustav prekršen, da je izvršen državni udar. To vam je, kako da vam kažem, to prevazilazi čak i opis skandalozno, da su odjednom svi postali neki veliki ustavobranitelji. A to se poklopilo sa zakazivanjem sednice Skupštine, jer već je u inostranstvu postala sramota, već smo privukli pažnju kao jedini parlament koji ne radi u celoj Evropi. Nažalost, naša vlast sluša naloge iz Brisela i Berlina i kad su im oni rekli, pa znate šta, malo je bez veze da vam ne radi parlament, onda su oni sazvali sednicu Skupštine. Atmosfera u Skupštini je kakva je bila i pre toga. Nema konstruktivne debate, vi imate, izađete s nekim argumentima, izađete sa nekim predlozima, ono što kao odgovor na to ne dobijate kontraargumente, nego dobijate uvrede. Ako uopšte uspete da se izborite za to da vam uključe mikrofon. Nedostatak prave demokratije očigledan je u skupštinskom životu Srbije, smatraju u pokretu Dosta je bilo, uz ocenu da za to najveću odgovornost nose sami poslanici.